večeras se družimo četvrti put da dodelimo one kartice počasne za polaznike radionice Srpski lako. Polaznici radionice Srpski lako postaju podmladak književnog kluba Velimir Rajić. Pošto se družimo stalno ovde u biblioteci, na kartici ćete vidjeti pečat naših domaćina. A ja mogu samo da vam kažem da za ove 3 godine kroz našu radionicu prošlo je do sada 65 dece, još 11 novih dobit će kartice ove večeri. To su Bojana Paločević, Anastasija Milošević, Stefanela Ristić, Natalija Jeftić, Varvara Krstić, Filip Dinić, Nina Ranđelović, Nina Đorđević, Anja Milenković, Jovana Đorđević, Mina Petrović i Lazar Saplaković. Imamo jednu novu devojčicu koja nam se večeras pridružila, ona se zove Mirjana Kocić. I večeras ćemo, naša radionica će praktično da ima brojku od 78 polaznika koji su prošli kroz ove 3-4 godine. Nadamo se da ćemo da rastemo, da ćete vi da se menjate, da dođu neka druga deca svake godine. A večeras ću da pozovem po vas troje, pa onaj ko je poneo pesmu ili priču, nešto da nam pročitaće, a Deda Mraz će one koji su najuspešniji da nagradi. Jedan plavi zmaj sa krilima svojim leti visoko i nikog se ne boji. Mi smo pričali o zmajevima, pa ti to bila inspiracija. Deda Mraz. Zima je došla i donela sve svoje darove. Zalepila je razne pahuljice, pahulje su pale na prozor i sve začarale. Deca željno iščekuju Deda Mraza, ona ne iščekuju Deda Mraza, nego paketiće. Deca stalno govore, o deda, deda, kad ćeš doći? Roditelji govore, draga deco, ubrzo će doći Deda Mraz i doneće vam poklone. Deca su bila strpljiva i dobila su darove. Deda Mrazova najveća ljubav su dobra i poslušna deca. I naša, bravo. I mislim da se zaslužila paket iz Deda Mraza. Jedne zimske noći videla sam Deda Mraza. Deda Mraz je imao belu bradu, smeđe oči, bio je nizak i imao je crven nos, a njegove kočije su bile pune poklona. Deda Mraz je jedva čekao Novu godinu, zato što se tada deca raduju poklonima. Gledala sam Deda Mraza kako deci ostavlja poklone. Kada je Deda Mraz trebao da donese poklon meni, ja sam se tada sklonila od prozora da se Deda Mraz ne bi ljutio. Zbog Deda Mraza Nova godina je najbolja. Srećna Nova godina. Zimska pesma. Slušala sam košavu dok sviram. Šumom gudi i zapliće grane. Toplo lice hladnom rukom dira. Sve je jače, ne misli da stane. Poljem cvili se, vercu se nada, da udvoje nebo zaoblače. Vreme mu je, sneg, treba da pada. Tople bunde ljudi da oblače. Kroz vrbake dojuri do reke. Tamo mudruje i ćuti. Podrhtava, čeka vesti neke. Čekanje je još više razljuti. Zimska pesma daleko se čuje. Osjeća se severas da stiže. Biće snega, vetar se smiruje. Svakog trena zima je sve bliže. Molim mame, molim tate, da ne viču i ne prete, nek poštuju dečje prava i pogase cigarete. Mnogo dima svima šteti, ptici, cvetu i planeti. Manja dima cigareta, lepše ćemo svi živeti. Dečji život nije igra ili nešto tome slično. Život to je kad volimo i živimo porodično. Ljudi mnogo para troše zalud zbog cigara. Ceo svet na škrgi diše, ne pušite, molim više. Bijela pahulja s neba pada, sa njom dolazi i nova nada. Nada da godina nova puna je veselih snova. Da u novoj ne bude rata i da od kuće ne ide ničiji tata. Da s novom stignu i bolji dani, da svi mališani budu nasmejani. U dnevniku samo petice da stoje i da se samo proljupci broje. Sa svakom pahuljom nada je sve veća, a sa većim snegom raste moja sreća.
je došao i taj dan, kada krećemo u Čikago da igramo prvenstvo sveta u košarci. Stigao sam na aerodrom Nikola Tesla, gde me je čekao ostatak ekipe. Svi su čekali samo mene. Let je bio dobar i napokon smo sleteli u Čikago. Ušli smo u halu prošlogodišnjeg prvaka, Chicago Bullsa. U slačionici sam bio nervozan, jer je za drugu ekipu igrao najbolji košarkaš sveta, a to je Michael Jordan. Izašao sam na teren, gde je sala bila puna. Sigurno je bilo oko 20.000 ljudi. Svi oni su vikali Bullsi, Bullsi, Bullsi. Bili smo uplašeni, ali isto tako smo igrali i najbolje. Protivnici su na poluvremenu vodili sa 89-64. Trener je bio srećan što smo dogurali dobro. U trećoj četvrtini uveo je mene, a sa mnom je ušao i moj idol Michael Jordan. On je vodio loptu, ali sam mu je ja oduzeo, proturio kroz noge i dao koš. I tako opet i opet, dok nismo izjednačili. Bilo je 97-97. Ostalo je još 5 sekundi do kraja. Ja sam uzeo loptu i prošao sve igrače i u zadnjoj sekundi šutnuo trojku. Svi su bili srećni, ali ja najsrećniji, jer mi je Jordan čestitao pobedu i dodelio mi zlatnu košarkašku loptu za najboljeg strelca prvenstva. Na dočeku u Beogradu na Palati pravde Srbije bilo je puno ljudi koji su uzvikivali moje ime. Unutar Palate Srbije sam se upoznao sa nekim od starih sportista i novih, a to su bili Novak Đoković, Ranko Žeravica, Miloš Teodosić i mnogo drugih. Odjednom me mama probudi da idem u školu i shvatih da je sve bio san. Naša radionica ostala porodica. A ja i Maja testo sarađujemo, onda meni Maja kaže ovako, treba mi pesma u kojoj će da se spomene tata, mama, baka, deka, bata, seka i da svi budu srećna porodica. Maja daje ideju, ja napišem pesmu i to zvuči ovako. Pasulj kipi, a rebranca cvrče, dim se širi širom naše kuće, baka mirno u serije gleda, ni 5 para za taj haos ne da. Deda gunđa i serije psuje, dreku našu, čak ni on ne čuje, nešto drugo, draže mu je oku, on uporno rešava sudoku. U prolazu mama nas izljubi, važno reče, u žurbi sam ljudi, al uveče komšiluk se prenu, kada začu strašnu dreku njenu. Aspirina 3 je progutala, dok je moje domaće gledala, i želudac stade da je štreca, vi ste stvarno nemoguća deca. Ponavljaćeš i to nije šala, zar u Nil se uliva morava, a ti mala izuvajte štikle, od tebe mi bubuljice nikle. Tata huknu, luster se zatrese, gde su moje internet adrese, ko se moto ljubivli mu Boga, oko dragog kompjutera moga. Moja sestra vrti se ko čigra, sa svačim bi htela da se igra, pola žvake prilepljeno stoji, nasred knjige sa slikom u boji. Razredna će sutra da pošizi, kada takav domaći mi vidi, ne znam jedan na koju ću stranu, ko će meni stati u odbranu. Kad se stiše te galame pola, zasedo smo svi okolo stola, meni osmeh ne silazi s lica, ipak mi smo srećna porodica. Ne bih dao ni za kakvu paru, sestru, mamu, ani baku staru, ne bih dao ni za celu platu, ni mog dedu, a ni moga tatu. Prvo, dragi radioničari, pesnici, ispred biblioteke Vuk Karadžić da vam poželim da lepo provedete božićne praznike, da sam bakama i dekama, mamama i tatama promenite ove pesme, da naterate vi njih, da oni vama čitaju, a vi njima da čitate vaše pesme i da se mi nastavimo da se družimo i da budete uporni, jer će od vas biti veliki pesnici i pisci i družit ćemo se, ja se nadam,
i iduće godine. Ja vam želim sve najbolje.